Dani. Gde ti lezi od mori? Haj. Dobre cvike. Hvala. Gledam ja tebe, gledaš ti mene. Aha. Ali ipak su moje bolje. Možda dva puta, ne. Tako sam mislio. Eto ti dole, pa ti kucaj kad nabaviš TikTok, a vidimo se. Ajde da se malo vratimo na početak. Tačno ću kupiti ove cvike. O, baš su mi opasne. Da bi obukle strele po zemci. A, bi ubila se Ofucane. Za šta misliš o mojim cvikama? Sviđaj mi se. I volim crvenu boju. Nisi YouTuber. Nije. Nije YouTuber. Ovo čuo te. Nisam ja ništa čuoš. Oooo, Roki. Oooo, dobro ti muha lovka. No. Dobro ti muha lovka. Jel da je? Aaaa. Slažem se s cvike. Jel tako? Dobro, crveno i crveno. Sviđa me cvike. To strgnji maš? Ne. Možeš. Hoćeš biti u videu? Nemoj. Dobar. Skin ti naočale. Skin naočale. Nextaj odmah. Neć nextaj ti, aj. Neć. Nextaj memne, aj sad nextaj. Biš kuć. Aj sad nextaj. Ču da govorim u kriju. Neć pa nimi nextaj. Neć ni ja, eto. Ne, ja ti, neć pa nimi, isi sam neć, baš mi ko će te. Sad ću naočale, tebi staviti i nad, evo. Mamu ti, aj skin naočale. Da imam još jedno bi stavio. Ti mogu pitat nešto, kakve su mi cvike? Ekstra. Baš ti hvala. Čerko, mogla sam još pitat? To ideš u WC-u. Ano to te kuhnja, izvini. Eno kolege YouTubera, sine. Ja taman kreno vajbat. Brate, neće taj nuni copyrightat. A joj će YouTube. Pa ne, nisu, do sad nijenom. Sad i ti snimaš. Ma ja bas, meni svi prebaću, ja čim, znaš, nađim se ja s curama. I rekrem ja sve dobar dan curama i to, čim kažem ja od YouTuber sam, one šaltaju. Mene odmah šalta, ja ni ne kažem dobar dan. Hello bro, how are you? What's your name? Previše pitanje odjedno, kako si? Kako si? Super. Smiješ na nešto? Tvoje smiješ. Kako ste gospodine? Kako dobro vi? Dobar je. Lako topla voda. Lako, voriš u šta? Svaki dan. Lako, čao. Hvala. To je dobro. To je dobro plaćan. Jest, jest. Ti jebote, da nema ništa normalno. Ba, normalan sam ja, nego snimam video pa. Kakva video? Za YouTube. Hoće li i to bit najbolji video? Imaš dobre naočale. E, baš ti hvala. Nema nač. Idi dan. A neko mi prepoznaje, dobro. Desi se. Staš propao sam, zato smo skipao. Imaš YouTube kanal? Ne. Snimaš za trugu? Ne. Nego? Snimam za familiju ovako. I onda editujem, pošaljem ima da... Snajači! Imaš ženu? Imam i dvoje djece. A, maša, ma. Nek ti Bog da na fake. Sjetit ću te se kad budem poznat. E, tako. Sjećaj, ne reći me sjeti, vjerujte. Ćeš se sam sjeti. Dobre cvike. Hvala. Gledam ja tebe, gledaš ti mene. Ozbiljno! Nemoj više nikad. Ste tiktokerke, čim ste tako ustali da plešete? Jesmo. Jesmo, mi smo tiktokerke. Koliko followera imate? 3000. A zoviš koliko ja imam? Pa nema, ono šta kuća. Nema, ono šta kuća. Imaš od prilike 50.000. Nema ni toliko. 40. Nešto sad je. Eto ti dole, pa ti kucaj kad nabaviš TikTok, a vidimo se. Haj, haj. Gledaj, naočale, ja rane moj. Jel to snimaš uživo? Pa nije uživo, snimam. A snimaš? Snimaš za YouTube ili? Za familiju ovako. Aha, za familiju. Imaš neko pitanje da im odgovorim? Šta pitaš, kako uletiš u razgovor, kako napraviš komunikaciju? Pa kažem da ovako pozdrave familiju, tako to. Aha, a kad su djevojke u pitanju? Pa isto. I njima da pozdravim familiju.
A znači zauzet dok ti ne ulaziš u detalje. A nisam zauzet, gdje će biti zauzet, snimam za YouTube i nosim ove naočale. Gdje ti lezi od mori, haj? Gdje ti lezi od mori, haj? Jesi Dani? Mhm. Nije to Dani. Busno. Je to je Dani! Hoćemo biti u videu. Da. Oooo! Ja ne mogu vjeru, a nisam te pretpustao sa naočalama baš. Moje su bolje. Nisam. Moje su bolje od te vaše dvije zajedno. Da su špičaste bolje. Ajde sad ti stav svoje čale, ej. Znao sam. Ali ipak su moje bolje. Jel? Šta ćeš? Pomir se s tim. Možda dva puta, ne. Tako sam mislio. Moram ja očigledno iskoristiti crnu magiju. Ne, ne, idem ja prvim se ti iskoristiš. Čekaj. E, nemam pojma, pobijedio si. Ne, ja mislim. Da. Ali nikad. Razmisli dva puta. Jesam. Upravo tako. Ja imam dva mikrofona. Aha. I ja imam jedan. Eto ništa. Ja bi plakao da sam na tvojom mjestu. Odakle vadiš te stvari? Aha. Inače ovo je vijača, ali dobro. Znaš šta ja imam, ti nemaš. Odskinute dugme na testaturi. A znaš šta ja imam, a ti nemaš. Nemam capsok. Cili dio testature. A dobro, ajde, pobijedio si, okej.